Mihajlo Milunović, slikar, gost današnjih prelistavanja. Sa mnom u studiju Marijana Tabaković. Dobro jutro. Dobro jutro. Došli. Kako ste? Ovo vreme dobro utiče na vas. Vidim da ste raspoloženi. Dobro za ten. Ili to što ste nam se vratili s jednog zanimljivog puta. Zbog toga takav osmeh na licu. Ali moramo da naglasimo da je naš gost stigao kasno sinoć i nije odbio da dođe u Studio B ovako rano. Znači da mnogo volite Studio B, je li tako? Jeste. Slušam ga pre svega, to mi je omiljena radio stanica, znači uvijek mi je u ateljevu ta stanica, tako da... Pa dobro, dobra muzika, dobre vibracije. Jeste, jeste, uvijek pozitivno, da. Koliko pratite Štampu? Pa pratim donekle, da, ali pošto svi koristimo socijalne mreže i nove medije, onda to čitam više preko tableta nego na papiru, ali mi je omiljeno da listam jutarnje kafe ili kad idem u kupovinu, pošto volim da idem na pijacu, mislim, ne idem u supermarket, onda volim da prelistam Štampu uz kafu na pijacu. Tako da, da, u toku sam, mislim, manje više. Koja pijaca? Gde možemo dozirati? Pa kod mene, u bloku 45, mislim, 44. Aha, dobro. Odlična pijaca, by the way, tako da, stvarno ima nekih posebnih stvari i onako dobar ambijent. Tako da, ko voli da se šete po pijacama i da uživa u tome, može da dođe kod nas. Znači, pre pijace nego veliki market. Dobro, evo baš s tim u vezi zdravlje u tanjiru danas dodatak. Tako mi se namisli. Dobar predlog, da. U politici. Jel to volite da jedete zdravo ili birate baš hranu koju kupujete? Volim, da. Dosta volim. Volim da kupujem. Ljudi mislim to znaju isto da mi je to ono... Mada je to sad postalo totalno jedna izlizana stvar, jer svi su se nešto bacili u kuvanje i svi bi hteli da budu posebni i tako dalje. Mislim, to mi je nekako u familiji i volim to da radim i vodim račun o tome, da. Imate nekog omiljenog kuvara? Mislim, koga pratite? Znaš šta, video sam svašta i gledam i preko satelitske ili kablovske televizije razne te kuvare. Ipak mi je, na kraju, ipak ovaj Jamie Oliver je stvarno najbolji, mislim. I ova dvojica njegovih učitelja, ona, dva proždreljiva Italijana. Oni su odlični, da. I stvarno Italija kao zemlja, naravno, u kojoj je, rekao bih, sigurno jedna od svetskih najboljih kuhinja je italijanska, mislim, nema šta. I zbog variacija, i zbog sadržaja i svega. Da, da, baš sam sad skoro gledala neku emisiju Jamie po Italiji kad ide i kuva i krenuo je da ispita kako je moguće da su svi Italijani dobri kuvari. Da. Šta je to u njima? I koji je odgovor? A zapravo kažu da je to potiče iz porodice, da oni su navikli da zajedno ručaju, da svi zajedno spremaju hranu. A i gurmani, verovatno. Kako ne, postoji, mislim, manji je kult kod njih nego kod Španaca, koji su stvarno obsednuti klopom i krkanjem. Tu smo slični možda sa Špancima, ali ovi imaju više rafinmana. Mislim, stvarno je tako, da kažem, postoje velike razlike između juga i severa i zdrava je hrana i onako, da kažem, podsjeća više na neku filozofiju nego na gastronomiju. E sad, s obzirom da živite na relaciji Beograd-Pariz, je li tako? I Brisel, da. I Brisel. Koliko imate vremena da pratite dešavanje u Srbiji? Pratim, da. Provodim ja dosta vremena u Beogradu. Imam i ovde atelje i tako dalje. Tako da, mislim, pratim, naravno. I prijatelji me informišu o nekim bitnim stvarima, naravno, koje se tiču svih nas. Svakako ne možete da ostanete nekako po strani ili da ne pratite aktuelnosti, mislim, kao što su stvari koje se dešavaju u svetu. I šta vam zaokuplja pažnju poslednjih dana? Pa, poslednjih dana, mislim da je ipak ova situacija sa izbjeglicama stvarno kritična. Mislim i da bi svi ljudi trebali da se pozabave nekako time, mislim, bar razmišljajući o tome. A šta mislite, kako smo se mi poneli prema njima? Pa, mislim da jesmo pozitivno. Mislim, to je, da kažem, potpuno okaz za svaku pohvalu za ljudi koji su se prihvatili tog posla, naravno, da odu da posete te ljude i tako da. I mislim da postoji jedna potpuno nenormalna situacija u kojoj se, kažem ovako, kolokvijalno baca hejt, mislim, na te ljude. Ljudi, nije tako davno bilo kad smo i mi imali tu istu priču ovde na našim prostorima, mislim, na svim stranama, jel? Ali hoću da kažem, ljudi stvarno beže od fundamentalizma, nisu to fundamentalisti. To su ljudi koji su uglavnom obrazovani. Znam, imam neke informacije u smislu beleženja na graničnim prelazima o kome se zaista radi, zato što to sad postoji informatička obrada svih tih ljudi koji ulaze.
šteta je, da kažem, što će neke druge evropske zemlje izvući benefit iz takvog kadra koji prolazi kroz našu, koji tranzitira kroz našu zemlju, završit će u nekim švedskama, nemačkama i ostalim zemljama Evrope, a mi nemamo mogućnosti, zato što je takva situacija kod nas, gde naši ljudi ne mogu da nađu posao. Ovde nam prolazi vjerojatno visoko kvalifikovani kadar kroz zemlju koji bi mogli da zadržimo i nešto uredimo s tim. Na primjer, hoću da kažem, svaki grad, ovde pre svega mislim na Beograd, bi se obogatio. Mislim, svaka metropolitanska zona u Evropi se obogaćuje upravo prilivom visoko kvalifikovanog stanovništva iz nekih drugih sredina. To samo može da doprinese u nekoj, da kažem, i toleranciji na kraju krajeva i bogatstvu. Ja uvek mislim da je to ono što bi trebao Balkan da promoviš, zato što smo raznovrsni. Da, baš se nedavno pisalo... Mislim, tu ekskluzivnost, da kažem, etničku, to više ne da ne funkcioniše, nego mislim, mi nismo potekli sa prostora koji je u tom smislu isključiv. Baš naprotiv, trebali bi da ističemo bogatstvo raznovrsnosti. Da. Baš si skoro pisalo o Siriji posebno, da zapravo su ljudi tamo vrlo miroljubivi, da postoji visoka verska tolerancija, obrazovanje na visokom nivou, žene koje imaju potpuno jednaka prava kao muškarci, tako da možda to mnogi ljudi ne znaju. Sirija svakako nije bila zona koja je bila, mislim, ne znam, kao neke druge arapske zemlje ili Bliskog istoka, kao što je Afganistan, na primjer, bio uništavan tokom desetljeća, ali Sirija svakako nije bila takva zemlja. Pa ni Irak, mislim, postoje ljudi koji se jako dobro sećaju Iraka iz 70-ih, 80-ih godina. To je bila visoko razvijena zemlja na Bliskom istoku. Mislim, to su stvari koje se zaboravljaju. Mislim, trebalo bi da ljudi imaju to na umu. I postoji ta panika, mislim, od neke islamizacije i fundamentalizma i svega ostalog. Mislim, ovde se uopšte ne radi o tome. Ovde je jedna potpuno druga situacija koju bi svako trebao da primi k znanju, da kažem, i da se pozabavi malo sam sa sobom, sa tim, i naravno da doprinese nečemu. Mislim da se ovde čak i država dobro ponela, mislim, sa celim tim... Da kažemo problemom. Problemama, naravno. Naravno. Pre nekoliko dana imali smo problem upravo zbog izbjeglica sa Hrvatima. Evo sada u večernjim novostima tekst i dalje zatvoreno 5 od 8 graničnih prelaza između Hrvatske i Srbije. Ne zna se razlog. Kako vi komentarišete situaciju koja se dešavala, zatvaranje i zabrana ulaska? To baš nisam otpratio u potpunosti, ali ne znam, stvarno ne bih hteo da komentarišem tu vrstu prepucavanja, mislim, preko plota. Mislim, meni je to na to lično, tako da ne bih dalje da idem u to, ono... Ne znam, očigledno da postoji velika želja da se naše, da kažem, zemlje nezavisne iz bivše Jugoslavije što više približe nekako i dodvore Evropi, pa sad je to i malo utrkivanje i taktiziranje i razne vrste strategije se upotrebljavaju. Verovatno da je to deo toga. Mislim da ne postoji nekakva druga namera u celoj toj priči. Tako da mislim da je to zaista subjekt koji treba da aktualizuje neku stvar koja nije za aktualizovanje ili da puni stranice novine. Ima dosta toga. Mislim, ljudi primaju dosta stvari preko novina koje u stvari i nisu prave vesti. Ima, to je, znate, isto, mislim, ne mislim na kanal Studija B, ali mislim na, recimo, CNN ili neke druge, ono, good news is no news. Znači, loše vesti pune, loše vesti, nažalost, privlače pažnju, fascinacija, znači, tragedijama je jedna globalni fenomen, mislim, tako da... Da. A je li tragedija kad kažu da su psihijatri postavili diagnozu 11 psihičkih poremećaja u realitima u Srbiji? Već diagnostikovano. Tragedija, pa tragedija zato što je to stvar koja se reklamira, mislim. To pitam. Daje se neki vrsta socijalnog društvenog modela, mislim, koji je apsolutno negativan. A postoje, da kažem, treba čovjek malo da sedne u kola ako ima vremena ili da se prošete kroz Srbiju. I to nije lažna stvar, mislim, da bi videli ko smo, mislim, i ima tu jako pozitivnu stvar. Jako, jako pozitivna stvar. I od gospodoprimstva, mislim, i od predusretljivosti. Imam dosta prijatelja stranaca koji su boravili nedavno u Srbiji, pa... Šta oni kažu? Pa jesu oduševljeni, zato što ne nalazi se takva vrsta otvorenosti svuda. Mislim, posebno ne u zemlji u kojima bi smatrali da su ljudi otvoreni i Bog zna kako tolerantni, ali mi to imamo.
i vrlo često zaboravljamo to. I žao mi je što u stvari vršimo promociju ono najgoreg dna, znači koji postoji socijalno gledano, umjesto da se bavimo onim što zaista imamo, što jeste pozitivno. Malo toga ima, mislim, imamo stvarno i vrednih i pametnih, posebno mladih ljudi, mislim, koji, kažem, iz ovih ili onih razloga i dalje odlaze. Ja sam otišao pre, ne znam, ima skoro 20 i kusur godina odavde, ali sam zadržao neku konekciju sa Srbijom. Imate ljudi koji ne mogu jednostavno ništa da urede i moraju da... Ima taj dečko jedan koji je iz Panča koji je napravio električni automobil sam. On ne može dobije ni, kako se zove, sertifikat, mislim, na tehničkoj ispravnosti vozila, da bi ga vozio, samo da ga vozi, ne da ga patentira, on ga je nudio za džabe. A za ne bi ta priča trebala upravo da bude na jedna od naslovnih strana? Svakako. Da ne pričamo o dobro sport, zato što je popularan. Ima tu ljudi, naravno, iz moje branše također, mislim, postižu sjajne uspehe. Treba to da se izbacuje. Ljudi zaboravljaju, mislim, neke zemlje kao što je Nemačka, oni su, da kažem, zaradili su nezavisnost preko kulture. Kod nas je, od kulture se, znači, zadržavamo se kao u nekim zatvorenim prostorima. Jer često ljudi ne shvataju šta je u stvari kultura, a šta je umetnost. Kultura je ceo jedan niz stvari, znači, koji postoji van te priče o umetnosti. To je stvar ophođenja, to je stvar na kraju dobrosusjedskih odnosa u zgradi u kojoj živite, neki odnos prema opštem dobru, mislim, i svemu ostalom. To je stvar kulture. Te stvari se nekako iščezavaju ili zatiru ili se pojavljaju samo parcijalno, mislim, treba o tome da se razmišlja. Da, to je ranije kod nas bilo pravilo. Ne, to je bilo pravilo, svakako. To bi trebalo promovisati, mislim, trebalo bi raditi na tome. Žalosno isto da se vide, da ne postoje, mislim, da kažem, sigurno da postoje i ljudi i sadržaj koji bi mogli da se pojave u medijima ili kroz novine, da bi ispozitivizirali tu priču i da bi dali na kraju ono na čemu, opet da kažem tako, urbano ljudi surfuju. Morate da dajete ljudima ruku, da im date neku nadu da postoje i nešto drugo. Da, ali kao što ste rekli, ne samo kod nas, nego je svuda to neka loša vest, ta koja prodaje novine ili još već šta god. Evo, baš kad govorimo o našoj kulturi, odnosno o nama samima, u večernjim novostima Richard Hubert, reditelj, kaže, kod Srba vidim radost življenja. Pa dobro. Čini se da smo to i po tišu uvek zadržali. Da. Dobro, nemamo još mnogo vremena, nažalost, ali ja bih voljela da čujem nešto više o vašem radu. Šta se kod mene dešava? Da, da. Inače, Jelena, ja se izvinjavam što vas prekidam. Ne znaš da li znaš, naš gost je, inače, to moram da naglasim, unuk jednog od naših najpoznatijih slikara, Mila Milunovića, je li tako, koji je jedan od osnivača i predavača na Akademiji likovnih umetnosti u Beogradu. Zvuči zaista. Pričajući o tom vremenu, isto, to je isto zanimljivo. Mislim, kako su se ljudi ponašali u smislu da je svako nekako između ta dva rata, ili prvog i drugog svjetskog rata, kao da je postala neka druga klasa ljudi koja je imala, osim tog nekog profesionalnog ispunjenja, znači, kao neki zadatak da kad posjeduju određenu količinu znanja i umešnosti, da kažem da to u jednom trenutku predaju, i da učestvuju u društvu na najpozitivniji način. Danas, mislim, su se ljudi totalno povukli, pojedini, vlada onako jedna velika doza sebičnosti, da ljudi ne žele ništa da daju, čak i ono što znaju. Mislim, postoje jedna vrlo onako diskrepanca jedna vezana u odnosu na vreme. E sad, ovo što sam bio u Milanu je, u stvari, zato što sam ugovarao jednu izložbu u jednoj privatnoj fondaciji, koju bi trebao da imam u martu. U toku su još pregovori neki oko logistike, oko toga svega i to će biti onako jedna prilično interesantna priča. I ono što sad sledi ubrzo, to će biti učešće sa Final Contemporary Gallery iz Bukurešta. Treba znati isto da su Rumuni jako, jako in i vrlo sposobni i profesionalni, znači u svetu savremene umetnosti napravili su fantastičan prodor u zadnjih 5-6 godina. Tako da sarađujem s jednom galerijom iz Bukurešta i bit ćemo na Art Fair u Budimpešti. To je sada, da kažem, najsvežiji, najinteresantniji event u smislu savremenih sajmova umetnosti. Jedan je u Beču, drugi će sada biti ovde i oni su u stvari ubacili taj događaj između Istanbula i Beča i vrlo će biti zanimljivo. To je od 5. do 11. tako da ko se bude našao u Budimpešti. Kad ćete ovde kod nas nešto? Iće Beograda? Biće.